Gospodine predsjedniče Skupštine, gospodine gradonačelniče, zamjeniče gradonačelnika, članovi veća, poštovani narodni predstavnici. Ono što je jako bitno i ono što je ključno, ono što se postavlja kao prvo pitanje, zašto budžet u ovom momentu? Zato što je grad Šabac ozbiljna organizacija. Grad Šabac jeste grad koji želi da radi, koji želi da se gradi. Grad Šabac ne može da čeka da neke druge institucije u ovoj državi kasne po 6 meseci sa uputstvima kako da se određena dokumenta izrade. Grad Šabac jeste grad koji je grad prvina, grad koji je bio prvi u mnogo čemu. Grad Šabac uspeo je da na vreme, u roku kako to treba, kako nama ovde dolikuje i priliči, pripremi ozbiljan programski budžet za narednu godinu i ozbiljan plan za godine posle njega. Uspeo je da pripremi i kadrovski plan koji je inače potpuna novina, iako sa svim dokumentima koji to treba da do kraja regulišu Vlada Republike Srbije beskrajno kasni. Ali to je ono što nije naš problem i što mi ne možemo da rešimo. Postoji ovo jedno veliko pitanje koje ja želim da rešimo na početku pre nego što odgovorim na par vrlo konkretnih stvari ovde. Kaže se stalno i stalno se ponavlja trenutna vlast, stalno se priča o prekomponjovanju vlasti, o promeni vlasti. Kako može da se promeni vlast bez izbora? Izbori su bili. Na izborima su građani grada Šapca glasali za svoje narodne... Hvala, dobacujte i dalje, da. Ok, važi, to je, po tome moramo da se razlikujemo, valjda. Mogu ja da pričam? Molim vas, ne dobacujte i pustite govornika da završi. Izvolite, gospodine Katiću, izvolite, molim vas, ne dobacujte. Saslušajte gradskog većnika. Dakle, je li ovo imamo snimljeno? Važi, super. I to će advokat da reši. Evo ovako, Izvolite, tako danas krenuli. Dakle, izabrani predstavnici naroda u ovoj Skupštini obavljaju svoj posao. Naš posao pre svega danas jeste da usvojimo budžet i da planiramo sledeću godinu i godine koje će biti iza nje. Da bi se vlast negde promenila, moraju da postoje samo dva mehanizma. Jedan je izbori, a drugi je nasilje, kupovina, trgovina i svi, sem ovog jednog i jedinog legalnog, a to su izbori, jesu ne samo nemoralni, već i nezakoniti. Svako ko kaže da će se vlast promeniti, sada u ovom momentu podrazumeva da ima pravo da koristi jedan od ovih načina. Idemo dalje. Ono što su bitna pitanja ovde, postavljeno je vrlo konkretno pitanje za ličnog pratioca. Treba pratiti rad ove Skupštine. Mi smo u septembru usvojili tu odluku, dakle, kojim je uvedena institucija ličnog pratioca i rečeno je da smo tako proširili socijalnu zaštitu. U narednoj godini za ličnog pratioca planirano je 5 miliona dinara. Vraćamo se sad na ono što je malo pre bilo pitanje, a to je dom zdravlja. Kažete zašto 20 miliona za dom zdravlja i ostalo. Vlada Republike Srbije, koju predvodi SNS, zabranila je prijem lekara. To dovodi do toga da morate da zatvarate ambulante. Iako to nije posao grada Šapca, grad Šabac i dom zdravlja Šabac primili su 18 lekara i 16 medicinskih tehničara. Kako bi se omogućilo da ambulante po selima i dalje rade. Na svakoj sednici Skupštine i na bezbroj konferencija za štampu predstavnici najveće stranke koja je dala premijera, ima odlučujuću ulogu u Vladi Republike Srbije,
traže da se ti ljudi, tvrde da su primljeni nelegalno i faktički traže da se ti ljudi otpuste. A onda, par dana, pošto su tražili da ti ljudi više ne rade, odu u selo i kažu zašto vam ne radi ambulanta. Zašto ne radi? Ne radi zbog predsjednika Vlade Republike Srbije i ministra zdravlja u Vladi Republike Srbije. Jednostavno. Ne, on je prosvetni radnik, to tako priliči, direktor prosvetne ustanove. Postavilo se pitanje zašto se daje 52 miliona za informisanje i oglašavanje. Zato što smo mi jedina država koja je pristala da u njoj lokalne samouprave, regioni i ostalo nemaju svoje medije. Delom. Ranije, a to je praksa i u evropskim državama, ako nemaju veći gradovi, imaju veće regije i bez obzira na tu direktivu Evropske unije, niko od država članica Evropske unije nije ukinuo svoje medije. Sada, sve što oglašavate, sada, sve što grad želi da predoči građanima, sve što građani moraju da vide propisano po zakonu, grad mora da plati. Sve. Svaki oglas, svaki javni uvid, svaki plan, svaki projekat. Grad više nema svoje medije, zahvaljujući Vladi SNS-a. I nema ga ni jedan grad u Srbiji i pogledajte budžete drugih gradova, vidjet ćete koliki novac se baca na oglašavanje svega onoga što mora da se uradi. Ali jako je čudno kad neko kaže zašto dajete 52 miliona i kad to dolazi iz stranke koja je onoj trovačnici od Pinka samo u zadnjih, godinu dana dala 7 miliona evra. Nema povećanja poreza na zarade zato što Vlada Republike Srbije uzima dodatnih 3% lokalnim samoupravama. 3% onoga što su gradovi i opštine imali na korišćenje, ono što su njihova sredstva, sada pripada Vladi Republike Srbije. Povećaće se porez na imovinu i to tako što će grad definitivno završiti identifikaciju svih objekata i zato što će se porez plaćati na sve objekte u gradu i to je to povećanje, neko je to pitao, dakle to je to povećanje, tako će se povećati porez na imovinu. I još jedna stvar oko zapošljavanja, meni je zaista bilo tužno da juče gledam direktora filijale Nacionalne službe za zapošljavanje sa onim podacima koje nam je rekao. Pre samo mesec dana, u stvari pre 18 dana, 1. novembra, na istom mestu isti direktor govorio nam je o zapošljavanju i tada je rekao, možete svi da proverite, imate na sajtu televizije AS, imate na YouTube njihovom kanalu, da u Šapcu ima tačno 10.563 nezaposlenih na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. A ona cifra od 17 i nešto hiljada jeste cifra koja se odnosi na grad Šabac, opštine Bogatić, Vladimirci i Koceljeva. Dakle, sa meni potpuno nejasnim ciljem, u samo 18 dana isti čovek daje dve potpuno različite izjave. Ja pretpostavljam zato što neko smatra da... Hvala ponovo. Hvala ponovo. Dakle, sa samo jednim mogućim ciljem, a to je da se slažu građani, da se obmane javnost, da se napravi nekakva pometnja u celoj toj priči. Kampanja je završena, sem lokalnih medija koji su verovatno vrlo zahvalni onima koji kampanju vode i dalje, pošto im to plaćaju. Pretpostavljam da zaista nikom nije jasno zašto samo u ovom gradu kampanja traje i dalje. I reći ovako, stalno se spominju cifre oko toga koliko ljudi radi ovde, koliko radi onda. 1624 jeste cifra broja zaposlenih za grad, institucije i javna preduzeća. Toliko grad Šabac treba ili toliko po onim pravilima grad Šabac bi trebao da ima zaposlenih. Grad Šabac ima 1370 i nekog zaposlenog. Tako da sve te priče o tome zapošljavaju ove i one, padaju u vodu i daleko su
daleko su od istine. I samo mali, još kad smo već kod statističkih podataka i zaista ću tu završiti, ako merite onako i kažete Šabac ima nezaposlenost preko 20%, morate znati gospodo da korišćenjem istog metoda može se proveriti na sajtu, dakle, Ministarstva za rad, socijalnu politiku. Loznica ima 43,35% nezaposlenih, a Ruma, grad, matica našeg odbora, 33,02%. Dakle, za kraj, ja vas zaista molim i apelujem na sve da se potrudimo, da ovde i za ovom govornicom govorimo istinu. Da kad govorimo o budžetu, bez obzira sa koje strane dolazili, govorimo o tome što mislimo da nije u redu i što može da se popravi. Ja dolazim iz opozicije, dugo smo bili, 6 godina smo bili opozicija, vratite se malo i pogledajte šta smo pričali. Nikada nismo kritikovali nešto, a da nismo dali konkretan predlog šta treba da se uradi. Dakle, molim vas da vratimo politiku tamo gde joj je mesto, da se pre svega i iznad svega brinemo o ovom gradu, o gradu u kom treba da žive naša deca, o gradu u kom, ako Bog da sreće, zdravlja i ako ga budemo vodili kako treba, treba da žive njihova deca i deca njihove dece. Hvala vam i Bog vam dobro dao.